Gospodine Kostiću, Pirot je dobio, ja bih rekao, jedan pravi dar, nešto što će biti veoma značajno. Sad bilo je nervoze kod nekih sugrađana, neko je razumeo, neko nije razumeo, ali iskreno hvala i Tigar Tajersu i Denezi za ovo. Slažem se da je tako. Sad to što neko razume, neko ne razume. Zavisi od ljudi. To je sve kod nas individualna stvar. Ja sam u ovom gradu, evo, 20 godina radim. Nazivamo sebe sa kolegom i uličari, tako da ne ilazimo na svakakve reakcije, ali to je sasvani deo posla, tako da već da ne kažem da sam oguglao, ali prilagođavam se tome na reakcije ljudi, negde te čutiš, negde nešto odgovoriš, sasvani deo života. To... Malo pre smo u razgovoru konstatovali, nije samo ovo moderna saobraćajnica, ovde je dosta toga urađeno što je bitno za grad. Tako je, jer ako je planovi da se menja infrastruktura, to je vodovodna mreža, ovde smo to odradili u dužini nekih 200 metara, što je izuzetno važno za ovaj grad. Nije malo, izuzetno važno i mislim da tu smo postigli neki efekat, znači prvo smo to odradili, pa onda radimo asfalt i ovo, da ne bi došlo posle do raskopavanja, do što nam je... Kod nas to neka, ajde da ne kažem, praksa, ali zavisi od cevi koje već propadaju, povećava se intenzitet saobraćaja, opterećuje se i kolovoz i konstrukcija i dolazi do pucanja, tako da imamo kvarove, sami znate, na skoro svim ulicama, to krpimo, saniramo, ali nije to. Nadam se da ćemo u budućnosti prvo rešavati ovako probleme sa tom infrastrukturom, kanalizom, vodovodom, pa onda ostali deo. Tako da građanstvo mora malo i da razume neke stvari, krizne su i vremena i za izvođače i za finansijere i to je to. Lokalna samouprava i direkcija imaju dobre odnose i dobro saradnju i sa Tigar Tajersom i sa Denezom i sve ovo što smo dobili je za poštovanje. To je u svakom slučaju pohvalno i treba sarađivati na takvim stvarima koliko je to može, ali to lokalna samouprava mislim da vodi računa o tome i da treba još više da pospešuje takvu saradnju, da se ispomažemo.